Da, počinjemo priču sa fudbalom. Moj gost je fudbalski trener, naš sugrađanin ovdje Nišlija, Zvezdan Stefanović. Zvezdane, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Po drugi put u treći polovini, bio si pre nekih godinu i po dana možda. Otprilike. I tad je razgovor bio zanimljiv, nadam se da će biti i sad. Ti si jedan od naših trenera koji zarađuje, da tako kažem, za hleb. Živi od toga. Da, ali zarađuje van granica. Da, van Srbije. Srbije, ovdje si radio. Jedno vrijeme trebao si da radiš u radu. Bio si predstavljen, nije se poklopilo. Uglavnom si stacionirani, baza ti je u Kini. Napravio si tamo i ime i prezime. I eto, ja rekoh u najavi da si ušao u istoriju tamošnjeg fudbala kao jedini trener bez profi licence sa A licencom koji je bio prvi trener jednog profesionalnog kluba. Kako je to moguće, kako si to uspeo i zašto nemaš pro licencu? Još jednom se zahvalim, hvala puno na pozivu. Nažalost, bilo bi mi bolje i draže da sam pravio trenersku karijeru u našoj zemlji Srbiji. Ali takva je situacija kako je trenutno. Posljednjih 5,5 godina sam u Kini. Sa licencom sam prvi u istoriji kineskog profesionalnog fudbala. Ovaj glavni trener, kako mi to kažemo, head coach. Jedno veliko iskustvo za mene. Mislim, to je jedna moja velika ljubav. Dajem sve od sebe. Koji klub je bio pitan? ZBO, Shandong provincija. To je Liga 2. Veliki je grad, to je u Shandong provinciji treći grad po veličini, ima oko 8 miliona stanovnika. To je tamo neki za njih omanji grad, a ovdje kao tri Beograda. Pa kao Srbija jedna, prilika, ajde malo. Bio sam u radu, predstavljen sam u radu kao trener i dobio sam poziv. E da to razjasnimo, ti si promovisan u radu. Bilo je tu i novinskih članaka u sportskom žurnalu, tvoje izjave kao trener rada, gdje je morao neko i da te pokriva sa tom prolicencom. Da, morao da me pokriva, nažalost. Ali šta se desilo pa nisi uzeo rad? Bio sam u radu i dobio sam iznenadan poziv iz Kine, gdje sam dobio ponudu glavnog trenera. Da se vratiš u Kinu. Da se vratim u Kinu. Nisam mogao da je odbijem. Zahvalio sam se ljudima u radu što su me pozvali i verovali u mene. Ostavio sam mog prijatelja i trenera koji ima pro licencu da vodi taj klub, koga sam ja doveo u klub inače, da radi sa mnom, i otišao za Kinu. Prvi profesionalni klub koji mi je bio u Kini je ZBO. Vodio sam pre toga, da kažem, amaterski, seniorski, jer mi je to jednostavno bio san kao igraču kad završim karijeru, da budem glavni trener. Ne pronalazim se kao pomoćnik ili tako nešto i volim seniorski fudbal. Kako se reguliše tamo ta situacija gdje ti dolaziš bez te pro licence? Pa jako teško. Morali su da pišu neke izjave FIFA, UEFA i tako dalje. I jednostavno se pogodilo, poklopilo se, što mi kažemo. I mogu da se zahvalim ljudima na poverenju koji su me tamo pozvali, koji su verovali u mene. Prvi strani trener sam u tom klubu, a u istoriji tog kineskog profesionalnog fudbala sa licencom sam vodio jedan profesionalni klub. Mnogo naših trenera je prošlo ili su i dalje tamo u Kini. Kina pokušava decenijama unazad da se izdigne, da uđe u koštac sa tim najjačim azijskim silama, ali joj ne uspeva. Probali su da prave jaku ligu jedno vreme kada su radili nešto što sada radi Saudijska Arabija. Dobro, ne takva imena, ali bio je Hulk, bio je Paulinho, ne znam, ti ćeš dodati još. Oskar. Ko je sve išao? Oskar, da. Međutim, reprezentacija osim ono sa Borom Milutinovićem 2002. ne uspeva da se domogne mundijala, što je naravno cilj svih tih ekipa. Pa eto, poslije bio je, mislim, i Pižon, olimpijski, sada je Aleksandar Stanković. Dakle, naši treneri očigledno imaju prođu. Kako to tamo funkcioniše? Zašto nije zaživjela ta njihova liga sa ovim zvezdama? To je malo komplikovano. To je njihova najviše kultura u pitanju. Oko tog sporta, oko tih nekih stvari. Oni su hteli to na najviši mogući nivo da urade, ali nisu uspjeli.
oni sad i dalje pokušavaju to. Od sledećeg godina će pokušati opet da se vrate ono što su započeli. Ali Kina je jaka sila u svemu, znate i sami. Verujem da će u sportu, njima je san da u fudbalu naprave uspeh. Oni jesu u sportu super sila u ovim individualnim sportovima. Ali u kolektivnim nisu. Ali da, da. Jesu, je... dobro, ima ih. Pa nisu, nema ih u košarci, nema ih u odbojci, u ovim glavnim sportima. Da, u fudbalu. Malo im to, ali verujem da će uz... ja želim svu sreću našem selektoru, znači da napravi veliki uspeh. Biće mu teško to, sigurno. Ali on je dugo tamo i zna njihov mentalitet. On je vodio prvo u 19, pa je vodio u 21 i sada je preuzeo reprezentaciju. Znači dosta... on je iz nekog sistema da, tamo došao. Da, zato da. I mislim da će mu biti lakše, ali teško sa njihovim nekim, kako da vam objasnim, sa njihovim navikama nekim fudbalskim. Nisu oni fudbalska zemlja kao zemlja. Jesu oni sila, ali nisu fudbalska. Kao što je, na primjer, Koreja ili Japan. Baš tako, da. Baš tako. Zato što oni, Japan primi naše evropske neke manire i tako dalje. Kina nije takva zemlja. Tako da mislim da Saudijska Arabija ovo što radi je mnogo veća razlika od Kine. U mnogim stvarima. U Kini se, na primjer, u toku prvenstva ugasi klub. Što je jednostavno nemoguće negde. Pre dve godine je klub osvojio titul i ugasio se. To je sad malo u Saudijskoj Arabiji drugačije napravljeno, gde su zaštićeni strani igrači, strani treneri, gde vlasnici klubova su im zamrznuta im je imovina ako ne isplate trenera, igrača ili bilo šta. Mnogo je drugačije. Da, ne bi niko od ovih išao bez pokrića. Naravno, naravno. U Kini više se ne ide. U Kini se traži pokriće Fudbalskog saveza Kine sada, kad se potpisuje veći ugovor. Budžeti su smanjeni dosta, ali nadam se da će to da zaživi. Nadam se da će to biti bolje i bolje. Gde si sad i koji su planovi za budućnost? Trenutno sam ovde, čekam i imam dve ponude iz Kine, ali kao što smo rekli, privlači me nešto ta Saudijska Arabija, isto Liga 2. Mm-hmm. U nekim sam pregovorima... Tamo se otvorilo sada da, otvorilo tržište. Se. Ima i naših par trenera. Da. Da. Čekam pa ću videti gde... Sada sam tu trenutno sa porodicom. Imamo tamo trenera i u ovoj najjačoj ligi, Vuk Rašović vodi ovu ekipu. Da, on je već unazad nekoliko godina tamo. Da. Imamo još jednog, da kažem, anonimnog trenera u Ligi 2, Andrej, jedan mladi trener, isto i on gore ovaj trener, isto u profesionalnoj ligi. Tako da se otvaraju mnoge stvari. Kad uđete u taj seniorski fudbal je mnogo lakše. Tako da sam trenutno tu sa porodicom, pa ću vidjeti šta će biti. Ne žurim. Kada si već tu, sigurno stižeš da ispratiš ove sve silne utakmice u poslednje Naravno. Vreme. Eto, Srbija je došla do tog famoznog 11. mesta na UEFA listi i otud sada ovi silni timovi naši po jedan u svakoj grupnoj fazi u ova tri evropska takmičenja. Nema Partizana, nažalost. Imali smo sada ove tri utakmice gde su očekivala tri poraza. Zvezda City, TSC West Ham, Čuka Ferencvaroš. I neverovatna tri meča gde u sva tri meča naši timovi vode 1-0, gube na kraju sa 3-1. I ono što je meni upalo u oko, ja sam očekivao tri poraza, ali meni je upalo u oko da svi naši timovi imaju snage da igraju sat vremena, da mogu da budu na nivou ovih ekipa. U čemu se tu radi? To je jako fascinantno da sva tri tima istim rezultatom i završe i počnu. Poveli smo svi 0-1. A završili smo sa 3-1, je li tako? I West Ham i Moje neko mišljenje lično da je naša, nažalost, liga jako slabo kvaliteta. To je neko moje lično mišljenje. Gde ti timovi, Zvezda, TSC, pobede i 3-0 i 4-0, ali smo jako daleko od tih klubova. Jeste Manchester City najbolji u Evropi, sve to. Ali što vi kažete, sat vremena imamo snage, pri tome vodimo 0-1 i primimo tri gola tek tako. Ni golovi nisu kao golovi jako biti, nego ta statistika, ta nadmoć koja je viđena i Ferencvaroša, West Ham i Manchester City-a je baš onako čudna za naš fudbal. Ranije znamo i sami da u Zvezdi Partizanu nisu mogli da svako da igra u tom klubu. Sad nekako dođe igrač, nikad nismo ni čuli za to ime, dođe i igra evropsku utakmicu. Sad, to je već pitanje za neke druge ljude, zašto je to tako. Moje lično mišljenje je da mi trebamo mnogo više da u toj Evropi napravimo da imamo bolje rezultate. Mi smo stalno, veliki uspeh što smo stalno u grupnoj fazi. Zvezda je već posljednjih 6-7 godina u grupnoj fazi, stalno.
Ovaj, I Partizan je bio. Naravno, zahvaljujući Zvezdi. Doprineo, zahvaljujući Zvezdi Partizanu mi smo napravili. Sada imamo. Da, da, imamo i TSC. Tri ekipe da, slažem u grupi. Se, slažem se. Ali je jako zanimljiva stvar da toliko godina igramo u Evropi i evropski futbal i da gubimo ovakve utakmice. Na ovakav način. Malo našu ligu stižeš li da ispratiš? I gledam i ispratim. Gledao se ove emisije uvek. Gledam. Zanima neki komentar o Radničkom koji ne blista, koji je prošle sezone sačuvao živu glavu u minut do 12. Sada, eto, 7 bodova iz 8 kola baš. Ali uz užasno težak raspored, to moramo da naglasimo. To jeste, težak je raspored. I sutra ta utakmica koja mora se dobije. Je jako bitno, da. Težak je raspored, a i mislim da je Nikola još dok se privikne malo i na igrače, novi je tu, nije dugo vremena u Radničkom. On je jako mlad trener. Ja mislim da mu je možda i prvi klub. Da, prvi da vodi samostalno. Da, da vodi kao glavni. Bio je pomoćnik ovde Bataku, pa je bio u Malmeu. Da, isto pomoćnik. Tako da mu je prvi klub, možda mu treba dati vremena. Neka treba dati vremena nekim stručnjacima, ako verujete u njih. Što u Srbiji baš i nije. Nije, da. Ali ja mislim da je on vredan. Uobičajno. Da, gledao sam par treninga, da je vredan, da je posvećen, ambiciozan. Ja mislim da će to biti okej za par kola, da će to sve leći kako treba. Moje mišljenje. Radnički je ipak veliki klub. Kako gledaš ti na ovu ekspanziju sada trenera bivših vedeta svetskog fudbala koji postaju treneri i malo njih uspe da dosegne visinu koju su imali zapravo kao niko. Igrači. Dobro ima. Pogotovo ova stara garda, Ancelotti je bio ozbiljan to igrač. Je, pričam o ovim novim, ovim većim novim, imenima, da kažem. To je jako zanimljiva stvar. To sam razmišljao više puta. Imamo jednog Lampara, Franka Lampara, koji je bio kapiten Chelsea, reprezentacije Engleske, koji je pokušao da bude trener i videli smo šta je uradio. Imamo jednog Wayne Rudija. I dalje pokušava. Da, i dalje pokušava. Imamo jednog Wayne Rudija koji je bio u derbiju i poslao ga u treću ligu. Sad je u Americi. Imamo jednog majstora futbala Pirla, koji je u Juventusu pokazao koliko zna. Otišao u turski futbol, pa je i tamo isto dokazao svoje znanje. Sad je u drugoj ligi italijanskoj. Da bio u Karagumruku. Da. Iz Istanbola. Da. I onda je sad u Sampdori. Imamo Gattuso, još jedan primer, koji je na osnovu svoje fudbalske karijere postao trener. Jako su zanimljivi, Patrick Vieira isto. Jako su zanimljive te Thierry Henry. Isto pokušava. On će voditi Francusku na olimpijskim igrama. Sad je to projekat tamo da mu se napravi ekipa da uzmu zlato u Parizu. Jako je zanimljivo da ti bivši futboleri, ja poštujem to što žele da ostanu u futbolu, da budu treneri. Pa ne može svako da bude trener. Ne kažem da sam ja najbolji trener, ću biti najbolji trener. Ne može svako biti trener. To je normalno. Ako ste bili najbolji futboler, pa zamislite da može Messi da bude trener sutradan. Neko hoće na silu da uva. To su neki primjeri, ono kao, pa Pirlo će otići sigurno u Kinu ili Saudijsku Arabiju sljedeće godine. Pretpostavljam, posle Sampdorije. To je jako, pa vi u Srbiji imate trenere sa pro licencama kojima stoji na zidu kao diplomica jedna, obična, koji nemaju posao. Oko 100 profesionalnih trenera imate, koji nemaju posao. Jednostavno im stoje licenca tako. Eto, Pirlo je završio kao veliko ime, verovatno, dobio je i kao i mnogi drugi ostali. To je, pa evo dajte mi prost primjer, mislim, ja sam surovo realan. Recite mi u Ligi petice od naših srpskih trenera, imamo mi jednog trenera? Imali smo Dejana Stankovića. 3 mjeseca je bio u Sampdori, tako, dok nije ispao. Ok, i sada, trenutno? Od toliko talentovanih futbalera, ljudi, svega, gdje su nam sve futbaleri igrali, od Nemanje Vidića, Kolarova i svih velikih imena, mi nemamo ni jednog trenera. U Ligi petice. A sećate se ranije. I Radomir Antić, i Miljan Miljanić, i Stepanović. I to je sad otvorio si temu. Pa ne, ja pričam realno sam. Ja pričam sa moje strane. Za jednu dvočasovnu emisiju. Pa jeste, slažem se. Ali ne mogu da kažem da me pogađa. To su moje kolege i slažem se ja. Svi mi volimo, sad je neko više posvećen, neko manje posvećen. Ali mislim da se kod nas konkretno, kad si me već pitao kod tih licenci, daje se možda pogrešnim ljudima u ruke. Znate šta je pro licenca? Ja sa licencom vodim jedan profesionalni klub u Kini, u drugoj ligi. Šta bi uradio onda sa pro? A ne mogu u profesionalnom futbolu da vodim sa pro, nemam prava. Da. Šta bi bilo onda sa pro licencom, na primjer? Pa ne, ništa ne znači ako se represtira da ću biti dobar trener. To ništa nije zasigurno. Pa jednog mi recite u našoj zemlji koji je bio posle fudbalske karijere trener.
Mnogo ima, a ko ima uspeha? Imamo sad Igora Dulja u Partizanu. Ajde, on je na početku, pa ćemo vidjeti dok će. Tek treba da... Ali ovo sve što smo videli ranije, ja ne vidim uspeha, nažalost. Jer bi mnogo otvorilo vrata našim igračima, stručnom štabu, da bilo ko bude u Ligi Petica. A ništa ti treneri nisu ni bolji od nas koji su u Ligi Petica. Ali trebamo mi da dokažemo nešto. Zvezdane, hvala ti puno na nezvonovremeno gostovanju. Dok si tu, iskoristit ćemo priliku još nekada te pozovemo kad se zahuktaju ova takmičenja, pa da malo komentarišemo i ove utakmice. Srećno u nastavku karijere. Hvala puno. Želim ti da se pronađeš tamo ponovo ili u Kini ili u Saudijskoj Arabiji, pošto očigledno ne želiš da radiš. Želim, ali... Poštovani gledalci, mi ćemo sada pogledati EPP blok, pa onda izjave iz Radničkog pred sutrašnju utakmicu. Nakon toga imamo novog gosta, pričamo malo o futsalu, o ekipi Kalča.